Dobrodošli u novi Srbi Gameplay, dama sa vama, radimo podcast broj 3. Kao što sam obećao, seks. Senad Hadži sa nama. Dobar dan. Da se prvo opustimo, ispriča nam jedan vicić. Čisto za masu, ako znaš nešto. Pa, čuo sam neki. Ovaj, panda i bogomojka, znaš, uvjetili da se tresu, znaš, i tresu se i sad se, znaš, ono, završili, legli, zapalili cigaru i panda sva zadovoljna, znaš, ono, kao šta je, kao, nisi mi odgrizla glavu, kao, jel sam dobar, i ovaj, bogomojka, kao, pa to samo ženke rade. Dobar seks. Kao što sam obećao, ovo je jedan čovek koji je preživio dosta stvari i zato je morao biti pozvan u ovu emisiju. Drago mi je, seks, što si došao. Ne, ide, drago što sam pozvao. Počet ćemo od tvog detinjstva ranog. Kao što to ide, ovaj. Išao si u Dositeo Bradović školu. Kako je to izgledalo? Koje to godine bila je? Koji ste godište? Ja sam 77. godište. Ovaj, to su tamo ide 80, ne znam, ako krenem od prvog razreda. Ajo, pa dobro, skoči taj prvi razred, možda jedno peti, šesti razred. Pa šesti sam ponavljao. dobro. Da. Dobro, ja sam išao na... Inače, prvi, od prvog do osmog sam prošao dovoljan, svaki razred, s tim što sam šesti pao, znaš. Čekaj, nisi te odlučiš ili nije te uopšte zanimao? Znači, ne, ono, uopšte me nije interesalo, ali... Kad sam upisao srednju mašinsku školu, dobro. Otišla moja keva na roditeljski i kaže, došla na roditeljski i razredni moj kaže, vaš sin je Zlatan, vaš sin je najbolji, ja mogu na vašeg sina da se oslonim. I ona, ali ja sam došla zbog Hadži Senada. I ona kao, pa za njega ovim pričam. A, da, u stvari, znači, seks ima i burazera. Koji se profesionalno bavio fudbalom, tako? Da. Ali to ćemo malo kasnije, da. Nego sam samo teo da spomenem ko da. Ne zna ko je sami, da, on je stvarno dobar. Da. Dobar, no. Burazir. Da, Burazir je legenda, ima dete. Da. Ovaj, da nastavimo priču u školi, znači... A škola, ko škola kaže ti, osnovna škola. Znaš šta se ja sećam, sećam? Ne znam koji sam razred bio, baš sam bio klinac. Dolazimo... I igrao si fudbal fantastično. Da, to svi kaže. Fantastično si. I igrali ste fucu sa nastavnicima. Sa nastavnicima. 8-7 smo igrali. Jo, ja neću to imao. To je bilo ovako ljudi, da. Brate. Ovako ljudi. Cela škola. Cela škola, da. Čekaj, u osmom ili sedmom, ne znam, još... U osmi razred, to je kao maturanti, da, mi smo maturanti, kraj škola i sad ono... Igrate samo. Utakmica sam, da, baš kao. Da. A su se šibali oni, o? Onako, igrali su nastavnički, što se kaže. Tukli su vas. Da, ali tukli smo mi njih u fudbalu. Pa jeste, naravno. 8-7, dobro. Ja se sećam, bilo i bakli nekih, brate. Da. Kako bilo? A tu u osnovnoj školi je bilo, isto bio baš dete, a mislim da si ti učestvovao u tim nekim tučama, kad su se tukli s Tozinom, školom. Jer su uvek šibali. Uvek. Tozina i Dositeja, da? To je bilo. To je tada 90-ih, to je bilo sastavno, razumijem. Znači, dećemo, idemo se bimo. Kako su protekle tebi te 90-te? Malo sad smo tu prošli tu školu. Kako su tebi te protekle 90-te? Bio si, brate, šmeker, realno, brate, imao si ribu, brate, koju si tebe, ali tako? Tačno, jeste. Jeste, dobro. Ono, bilo je... Meni je, ne znam, voleo bi da, znaš, da se vratim tamo po nekada. U te 90-te, bilo je to društvo, brate, ekipica. Ovo, bilo je, znaš, nije bilo mobilnih telefona, nije bilo ono, znaš, da se, nego ono, znalo se gde se nalazi, razumeš, i ovaj. Gde se u to vreme izlazilo, brate, gde ste izlazili? Dendi, ne znam, Paradizo. Ti si mi donao neke slike, to ćemo pokazati ljudima, da, malo iz tih 90-ih. Ovaj, pa će da vide ljudi da. Kako se tu i oblačilo. Znači, bio si fazon dizelaš. Ba, da. A šta je tu bilo još, ajde? Otrugaj, sam dizelaša, šta je tu još bilo popularno? Pa, bilo je tu i punka, bilo je roka, bilo je... S kim ste volio da se šibate, najviše?
Pa šta je, znam, mi smo bi ono... Kad nismo je... birali, znaš. ne da nismo birali, nego nismo, ba, nisu, niste znaš... Šta, niste tražili? Nisi, ni, da, to ću da... Bola vas i kurac. Nije, jednostavno se desi, razumeš, i on leti, skače, i... Razumeš, lome, gde god se desi, tako, razumeš. Da, da. Znači, samo se Dendi izlazio, ili još... Dendi, najviše. U Paradizu. U Paradizu je bio i u moje vreme, da te neko... Da. Dobro, oni još i ostali, još su tad bili, ne znam... na bazenu, onaj... Akvarius. Akvarius, da. A dobro, su... Pa i, čekaj, a na Akvarius su se tada puštali... Baš ono 90-te to, ili... Da, ja se sećam u Akvariusu... Nego da odiš, puštali su se 90-te, znači ono, ne znam, Funky G... Ela B, omiljena pesma. Džugaj. Omiljena pesma. Omiljena pesma. Da, isto vreme, omiljena pesma. Samo želim da znam. Samo želim da znam. Da, inače, seks piše rap pesme. Da. To znači, da. Čak si nešto si spomenuo neke poezije. I poeziju. Znači, dole ću vam staviti u deskripciju ovaj... Gde možete da oslušate njegove pesme, tako da, iskusne pesme, ali jebi ga, nema materijala da, da on to profesionalno uradi, ali stvarno je dobro napisala pesma. Dobre su. Dobre su pesme, majke. Šta imaš tu 90-ih, je li imaš tu neku anegdoticu? Imaš sigurno milion anegdotica. Nešto, nešto baš u toj ekipi, šta se izdešavalo, nešto neko vrištanje, znači šta bi ljudima ono... Pa ne znam šta, jebe. Ne, stao ti mozak, znam, stao. Pa, ne, mislim, u kom kontekstu, ne znam. Nešto u izlašku, neko vrištanje. Pokojni, ali pokojni, Sava Bikić, jednom pričao. Ja sad, ja ne znam da li si ti, ovaj, bio s njim. Jesam, bio sam. Ne znam, neko... Utaj, da. Izlazili ste negde u... Čim, to su neki Slovaci bili? Da, u Kisač. Ističaj tu priču, volim te, ističaj tu priču. Pa u Kisač, ono, znaš, tu je bilo 94. ili 95. ja dobro. Mislim, šinobusom smo išli, znaš. Juuu, brate, dobro. I ta diskoteka je, ovaj, diskoteka, ono, kuća, razumeš, i, ono, improvizovan. Da, dobro, to je sad bilo... I mi smo čuli, znaš, ono, Slovakinje, znaš, ono, tamo, dobro. I sad, da su dobre i da su, je, znaš, ono, lako daju, znaš. Da. I onda nas bukvalno, znači ne lažem, niti povećavam, od 40 do 50 nas, razumeš? Znači jedno smo ušli u šinobus i ovaj je teo da krene. Čekaj, vas 40? 40, 50, znači svi u šinobus i za Kisač idem. Ovo je potrebno, da. Dobro. I ovaj nije teo da krene, razumeš, ali u stvari mora da krene, razumeš, pošto mi nismo teli kartu da vadimo, znaš. Da. Upad se plaćao, treba ti za trubu, razumeš, sve, znaš, da. Teško je bilo ta 90-ti, znaš. Za pa, kitu, da, razumeš. Da, ali šta se nabio dete, jebote, nema pojma. I ovaj, i onda odemo tamo, razumeš, i ta, ne znam, daj nazovimo, diskoteka, traje do, ne znam, do pola dva je trajala. Mislim, ono već u jedan, vidiš tamo, Mička, ne znam, neću da nabravim, ali ono vidiš, pošiba se s ovim, znaš, razumeš, i onda fajrot napravimo, ajde. A čekaj, ja sam čuo da ste vi zatvorili, da ste vi zatvorili tu kuću. Njih, ne znam koliko ih je bilo unutra, da ste vi njih držali unutra. I kaže, čupamo, kaže, slovačka drva. Dobre, a čekaj, ja ne znam, jer Sava je izmislio, pokojni Sava. Malo je upravo preovelika. Čupamo slovačka drva, brate. Ali ima istina, a? Ima istina, ali mada je on, znaš, tu retoriku njegovu. A, dobro, da, on je faca bio, brate. Može čovjek. Nije više među nama, ali ima istina, da. Da, to je. Jel ima još neka tako priča? Znači, to, ja kad sam čuo tu priču, ja sam... Izvrišto, brate. Da, pa ima baš o Savi, eto, pokojno, razumeš, mi kad smo otišli u Dendi, dobro. Jezno tamo, ne pojma. Kaka je bio Sava kad je bio mlad? Kaka je bio, mislim, ono? Je se odskakao, kako, znaš šta mislim?
Da li bio miran? Nije on bio, ne, Sava je... Među nama je ovdje bio dobar, razumeš? Da. Dobar je bio, da. Kapiraš? Da. Ali, kad, znaš, ono, kad odrasteš malo, evo sad, iz ovog ugla, kad gledam, nije to bilo dobro, razumeš? Ono, da. Ne znam, odeš negde, razumeš, i onda se potučeš, evo te, zbog njega ili njega, zato što... Da, bio dobro. Razumeš, pogleda popriko ili zato što, ne znam, navija za... drugi tim je... On je bio grobar. Da. On je bio ceo život grobar, ostao. Razumeš? Sad iz ovog ugla kad gledam nije dobro. A imao je Sava muda, a? Pa to da. Da. Ne mogu to da, da kažem da nije i čak ono... Da. Uvek je, znači ono, kad god je trebalo, znači skakalo je. Dok, na primjer, neki drugi ono... Nisam. Su razočarali to baš. Baš, evo i to ono, ne znam, najbolji drugari ono. Znači, koga se... Si se kuno. Da. Da. I s kojim dar ne, danas ne pričam. Da. Zbog nekih stvari. Zbog njegovih grešaka. Znači. Da. Jesu te ribe spopadale, ajde, iskreno. Pa imao sam puno devojaka, da. Sa koliko matori si najviše spava riba u to vrijeme, brate? Aaaa, kad bi ti rekao istinu, ne? Brate, brate, bila to ova mala, neću sad dajte, neću da to imenujem, ali pa bila da, dobra. Pa da, ne bi da imen, da. Bila je baš dobra ribica, imao se uvijek dobro. Puno je bilo riba, da, puno je bilo devoje. Baš si bio smetio. Ja mislim da su ljudi bili ljubomorni na tebe tada. A? Pa moguće. Pa. A mi smo u jednom momentu, znači znaš kako je kvartor. Dobro. Ne znam koji, u kvartu smo imali dve, tri do pet riba, nema pojma. Pa nikad. A mi smo u jednom momentu, znači, dovukli. A, svi su dolazili. Znači, riba s bulevara odavde, znači, bilo je oko 40-50 devojaka, znači. I ove su dolazili, vamo, znači, izlazile tu, znači, ono... Svako je, znači, normalan imao devojku, imao vezu, razumeš, pratio je kući, razumeš. Da. Ali dok ovi drugi, neki, razumeš, nesposobni, ne bi da ih imenujem, razumeš, što ti kažeš, ljubomorni su bili, razumeš, ne znam, bilo im je krivo nekako i onda su odjednom sve ribe postale kurve za njih, jer, znaš, njima... Da, brate, jer ga njih neće, a tebe hoće, da znam. I onda, onda su tako počeli da ih, ne znam, teraju ovo, ono, i onda vidiš... I to se sve sjebalo, da. I onda vidiš... A ni mi nismo imali riba, brate. Realno, mi nismo imali dve riba. I onda sjebali, sjeli svaku generaciju, naravno, znači, ono... Meni je drago sad kad vidim takvu grupu ovde klinaca i da ima devojak. Da. Jer to je, znači, ono nešto normalno, razumeš, ali... Seks, to je bilo kultno skidanje patika, mater, da. 90-ih, to baš bilo kultno, pa to vreme, vidi, tada nije bilo blica i taj gluposti, da se to piše po novinama, naš, ovom skino patike, ovom skino, a zamislite je to bilo u to vreme, a koliko se skidalo na dan patika, mater? Pa mnogo je. Brate, mi, realno, ovaj deo je bio siromašan. Da. Uvek. I ko je nosio maksare tada, u to vreme, brat? Uglavnom, ono... Ko imao par? Par njih. I onda uzmeš i... Par njih, taj ćeš. Patik. Pa to... Koliko je ta jedna patika tada vredela, jebote? Pa, ja mislim su Pegazes, ove tada ono, nosile ribo Pegazes. Da, no? Bilo je 150 do 200 maraka. Šup, to bilo u to vreme na tiju, a? To bilo, ne znam koliko plata, jel? No da, jebote. Pa, šta tam bila inflacija? Da, 93. je bila inflacija, ono najgore, ono, najveće ono, u istoriji čovječanstva. Ja tada imao godinu. 93. na 94. ali ja sam imao tesku tamo, znaš. Da. Ja sam, nikad nisam... Čale pokurio, Čale pokurio, otvorio, sva, znači tesku, sva. Neću da serem, ali majke mi sunja bila vrati. Najbolje. Jel tako? Da. Znači, u onom pišku. Tišak, ono, to, brate, ljudi, nema više to. I uvijek kad si kupao oko nekih, uvijek zagori, ono, da, zagori, ludilo. A sunja je bila, ono, do jaja. Da.
Tu sam čuo... Čale, da, to Čale peko. Da, i to je on otvorio i onda smo mi radili, ja malo, Blaze malo, sestra neka. Da, borili ste se, jebi ga. Znaš, ono... Jebi ga, borili ste se, kako ste znali. Da. I ovaj, i onda uzmeš tako iz kase, da, da, oni ne primeti, znaš, ono. I, tako da sam imao svoj džeparac, ne znam. Uvijek. Da ispratim devojku, da je kupim nešto. Jesi bio baš u to vreme nekad baš zaljubljen, ono, da te neka riba baš razočarala, ono, furo? Tada moja, ne znam, prva ozbiljna veza je sad spokojna. Dobro. Kristina, s njom sam bio, najduže, ja mislim, i ja znam, nju, ono, ono mi je kao najveća ljubav, razumeš? No, jesi bio dugo s njom? Da, dugo sam, bio sam jedno 3 godine s njom, razumeš? Ujeno, te baš dosta. I dosta, malo još ovo, ali to je ono naš, znači, prva devojka s kojom prva, sam, prva. Da, i odmah. S kojom sam imao nešto, da kažem, veće i dublje, znaš, ono. Mada se kasnije, dobro, u današnji dan je, znači, pokazano da je to neko sasvim drugi, da ima još veće. Da, znači, da. Okej. Okay. I više od toga i veći, pričat ćemo. Naravno, pričat ćemo. Na kraju od toga. A ovaj, da te ne smara više od 90-ima, a? Dobro. Ovaj, idemo u ono vreme kad si igrao futbol. Znači, igrao si futbol. To su bila ta 90-ima. Dobro, to su bila ta, ali sve idemo... Sve to isto, da. Dobro. Paralelno s tim, Vuko ja te, sam išao na... Te Vuko Burazer, Vuko te Burazer, znači dobar si ti bio, a dobar i on. Da, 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 i uvek su pravili taj neki, znaš. Da, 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 on je baš bio dobrica, ali u ti si bio ko bolji igra, znaš. Da, da, ali ti si bio kučeviti, nekako da, kučeviti. Ali da. Svi, svako ko kaže, mislim, ovo nisu moje reči, svako ko kaže, znači svi ono, džabe on, kad, znači ja sam ono, znači. Igrao si, jesi igrao samo u želji? Samo u želji. A čekaj, to neki, tad bilo profesionalno, da, dobio platu. Profesionalno. On znači, dobio... meni kaže. A to je istina, brate, da je on meni u želji 10.000 maraka da je vidio. Ja tako rekao? Možda, možda sam pretero. On je, on je už... Možda sam pretero. No, da, jesi, ali do 5.000... Ste tu imali par? Ide tu uz ugovor, znaš, da. Jer... A tad je želja koja liga bila? On... Možda treća, a? Nije. Ne, bila je ispod te treće. Nekada. Četvrta liga, da. Dobro. Da. I onda ti kada potpisuješ ugovor, dobro, prvo potpišeš na koliko godina igraš, dobro, znači na primjer na 2 godine i onda ti daju cifru na te 2 godine plus plata i plus premije. Da. Ti izračunaš ugovor. Na primjer plata je meni bila 200 evra, razumeš? 200 maraka. Aha, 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 razumim, razumim. Aha, znači, ti si potpisao ugovor. Ali ja sam u želji, znači, počeo da igram i završio. Dok je Burazer iz želje prodao se u Žabalj, pa tamo iz Žablja, ne znam, hoće da ga kupe ovi, pa je on u Sirik, pa ne znam, on je igrao... U Inđiji, pa bio u Beočinu. Da, u Beočinu, sve, on se prodavao. Da, da, on se prodavao, uzimao lovu, da, koliko je mogao da uzima. Bio neko, da, čekaj, on je meni pričao jednom i da je, čovjek, bio je broj najbolji strelac da je neke lige, ne znam, ja. I ovi su neki likovi, ne znam, koji klub, kupili ga kao najjače pojačanje, kaže. Da. Kaže, ne znam, sam je dao 50 golova u toj sezoni. I ovi ga dovedu, kaže, ovo su njegove reči, ovo su Burazerove reči. Kaže, najgori sam. Uzeo sam im pare, nisam dao 2 gola, kaže, voda me kurac. Voda ga kurac, brate, da igra tu, kada hoće da... Da. Kakva je ta liga da se igra, ono? Ako se sećaš, brate, u to vreme, kako dobra to bilo? Dobra je to liga, ja. Mislim, nije to... To su momci svi koji znaju da igraju futbol. Ja, bilo nam je svega futbala. Jeste. Baš puno. Šta dođe? Da, mada sam ja bio protivnik toga. Dođe ti trener i kada kaže ti izgubite. U taj rad, a? Da, i onda ti se ni ne igra, razumeš. Nećeš ni da igraš, razumeš. Da, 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 da. Meni je bilo ono fetiš da ti kaže, morate, znači ono kad, znaš, treba nam pobeda, razumeš. Ono... Da grizete, brate. Da. A čekaj, ti Burazer ste bili u napadu? A? Pa ja i Burazer smo, jedne godine samo igrali u istom timu, to je on kad se vratio u želji, ne znam iz, ne znam, kog kluba. Dobro. I onda smo tu igrali jednu godinu,
smo igrali zajedno. Da, da, da. Ali nikad mi nismo igrali u istom timu do tada. Aha. Samo te jedne godine, ne znam koje, kad ga je Želja ponovo kupila, da. Otkupila ili kako već. I... A u to vreme kad se, znači 90-ih, vrate, te dobijaš lovicu. Da, da, do, a ti ja ti kažem, dođeš tamo i dobiješ kovera, ti čeka, razumiješ. Imaš sve, znači to je sve kao, znači ono... Koji broj? 11? 9? Boj? No. Pa ja sam 13 osim. A 13? A nije. Što sam mislio da je 11 ili 9? Je li sam jer imao 11 ili 9? On je se ložio na tu desetku veku, ali ja mislim da si 11. E, Bure se ložio na Pixija. Da. Da. Bure se ložio na Pixija sve život. Da, znam, da, on je imao 4 pune sveske ovako, sve ono slike Draga Stojković Pixi, znači iz Drevnika, iz Tempa, iz žurnala, da, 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 on je njega tako skupio i ja mislim da su i dan danas negde postoje tamo. Eto vidiš, eto ima sina, možda ne znam kakav mu je sin, kako mu igra futbol, da ga gura sami, pa, ili ga ne gura, brate, drugčije vreme. Vidim ja da ga gura i... Ne, ono je, futbol treba da se rodiš, da. Sa talentom i treba da ga voliš. Da, jeste, jeste. I to sam teo da ti kažem, to poređenje, ono Samir, ja, znači uvek su nas ono, do, to je bolji, do. Znaš, ovo ono i svi nekako kažu ja. Iako je on išao na svaki trening, iako je on nije propuštao ništa, razumeš, a ja ono... Vole te, ono. Tebe vole te. Dva treninga odem, ovo ne idem, ali uvek igram, razumeš. Da, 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 da. A se sećaš turnira? Turnira ovde u kvartu, tada su bili baš ozbiljni turniri, realno, ajde da se ne lažemo. Kad sam bio dete... Blokstok, kad se ostao, prvi blokstok, prvi treći. I nalko, Matari, sećaš? To je bilo ozbiljna priča. Da, mi smo imali ekipu Droga smrti. Ne mogu samo da se setim, ali ste kidali. Znam da si ti bio u ekipi, ti, Boca. Boca, Marko, Črna. Črna igra sam? Da. Ne mogu setim, Marko. Da. Ali to bilo, brate, ono peta, ono ludilo, neko, zebancija, ništa ne bilo. Da, dobro, i uvek je taj duet bio da, da. Burazera u finalu se nađemo, ne pojma. Da, da. A čekaj, Samir nije igra s tobom onda? Ne, ne, po tim turnirima nije. Znači. Nije, a? Nije, te, on je ozbiljateo. On igra s Kojićem, ne znam. Aha, s Batem? Da, Bate. Bate. Bate, on razumeš, ne znam, uzmu Mička i ne znam, još da, da, Švabu za pozadnje, da, da, razumeš. U Švabe se krljava. Da, mislim, da, bilo je tu krljenja. Bilo je tu dobrih ekipica. Bilo je i kad smo napravili blok ekipa i na Danemiku. Turnir kad smo otišli. Nema zazir, to nisam znao. Da, to smo otišli, kad se prekinuo turnir. Što? Nažalost, pa zbog tuče. ko se potukao? Pa... Nismo mi, ja? Pa nismo mi, da. ne znam, ovaj... Moj burazir u nekom žaru borbe, nema pojma. Dobro. Ovaj ga neki sa futogom smo igrali i ovaj ga na bode, ovaj njega, ja na buraz, ja skačem za burazera, ovaj za njih i tu skočili svi ovi naši s tribine, svi njihovi s tribine i tu šovi. To je haos bio, a? Da, i onda je burazer dobio 2 godine zabrane. To se bavio. Da, da, da. Igranja po tim... Čekaj, ili to se odnosilo... Igranje po tim turnirima. Aha, po tim turnirima. Aha, ne znam kako to bilo vasno. Da, ali ovdje smo da pričamo o meni, a ne u Burazeru vidim da... Da, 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 ma, dobro, sad smo futbalica, ovo pa rekao, ajde da se dočaram na taj, ovaj, pošto znam da je bio dobar. Da, jes. Ovaj, ajmo ovaj, da odemo, služio si vojsku. Da, naravno. Da sam 98. decembra otišao u vojsku. Dobro. Kao redovan vojnik. Dobro, šta 3 meseca ubrzane obuke i odmah, evo. Čekaj, kako ubrzane? Aha, 3 meseca odmah. Znaš, oni su znali da će biti to bombardovanje, razumeš? I pripremali su nas. I onda, 24. marta, dobro. Znači prije tačno godinu dana, i jedan dan, ono, nas su spakovali. Dali nam boje u municiju. I piči, a? Piči, tako se. Da, izbacili nas negde na Metohiju tamo. Kako je? Rat, ono, ne znam, nije rat dobro. A nikom nije ni dobro dobro? Nije, nije, svi ti ovi, gledam ja kad sam se vratio tako, ono, pa gledam, znaš, ono,
tako, znaš, kroz neke pesme, ovo ono kao, ne znam, priželjkuju rat ili ovo ono, ali za sve gledaoce, dame sa vama, znači, ko rat nije doživio, taj ne zna šta je, znaš. Dobro. Dobro, ovaj, a čekaj, kako se sve to izdešavalo, brate, znači, baš si, jel ti je bilo strašno, ono, kad su ti rekli ideš na Kosovo, ludilo? Pa, gledam, pa... Naravno da je strah bio prisutan, ali ovaj, opet je bilo tu i neke pozitivne. I želja za dokazivanje, znaš, ono. Da. Znaš. A šta si bio, koji si ovaj bio? Vez? Pešadija. Pešadija, standardno, da. Koji ja. Pešadija, da, svi smo radili. A šta si ovaj dužio? 84-ku. E, ja sam, evo 84. Da, puško mi dragi. Ali kad sam došao na Kosovo, onda sam ga postavio i uzeo kalaš. Onu masku skino, da, sve poskido, sve ono, ne znam, ranac i samo metko i puška. I jeste pucali? I voda. Rat je, kako ste pucali. Pa ne, mislim, znaš kako kad smo mi bili u vojci, ne smaš da ispališ metak budu. Da, ali ja ti pričam o 99. godine. Dobro, dobro. Znači, ovi te bombarduju od gore 24 sata, a dole se uvijek sa šipterima, ne znam. 20 sati. A stvarno, napadali stalno? Pa, ovo nisu stalno napadali, ovi su stalno bombardali. Da, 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 klošali su, dobro. Ovdje, znači, ono, rokali su se. Znači, moraš biti ona straža, ona jednostku anegdoticu, baš strašno, da ti je baš ono ušlo u... Pa imam, evo, imam. Neka baš onako pričica iz tog vremena, kad si bio na Kosovu. Pa imam priču koja je, ovaj, pošto sada mi smo znali da idemo na Kosovo, dobro. I sada tu pred Kosovo jedna ekipa kao neće da idu sa muslimanima na Kosovo jer im ne veruju, aha. A među vojnicima je bilo, znači, i muslimana sa onog područja, Novi Pazar, da, ne znam, Raška, Roža je ovo, ono, oni koji su baš, ne razumeš, a ja sam iz Novog Sada, razumeš? Dobro, da. Rođen u Novom Sadu, da, razumeš, da. Znači, ja nemam drugi grad, razumeš, ja sam... Ti se rodio ovde, razumeš? Da. I, ovaj, i onda su oni, jedan je bio najglasniji tamo i kao neće, ovo, ono, to je došlo do te mere da su bezbednjaci došli, znaš. Dobro. I tu je bila frika i onda smo otišli na Kosovo i četvrti dan, kad smo, ne znam, čistili gornje Obrinje, njega zvekne metak u petu. I ko će da ga spasi, ja istrčim, znači ono... Znači, ti istrčaš, ovi rokaju, a? Ovi rokaju, da, i ja istrčim i uzem i stavim ga na leđa i... Znači, odnesem ga, ono, i njega su posle u bolnicu stavili i posle kad se sve to zamršilo, on me tražio, našao me, zahvalio mi se sve. Kako je prizor materi to lukanje, to? Pa jezivo, a? Jezivo. To ne može se dočarati, to ne mogu. Ne mogu, osušiti se, znači, osušiti se ceo stomak, ovaj, od straha. Da. Strah je, mislim, ono, strah je koristan, znaš. Pa dobra, to onda koristan. Brineš, brate, i za sebe. Da, ali ovaj, posle, mislim, u ljudskoj prirodi je tako da, ovaj, jednostavno navikneš. U prvih dana je bilo metar pukne, ono svi dole, vamo. Da. A vamo, posle mesec dana padne bol na ti, ono. Već je bilo bol u kurcu. Da, već ste, ono... Već si pršnjavo, kako da. Se kaže. Pa tako. Dobro, da. Kakva je ekipa bila u vojci, realno? Mislim, to, na toj, gde ste bili? Mi smo bili Klina, Kijev, okolina, to je Metohija. Da, Metohija, da, okej. Okay. Oko Đakovice sela tamo, neka. U, brate, tu ih je baš, to je baš bilo lokalje, da? Da. To je baš bilo lokalje. Da. Tamo me je čak i... Evo, anegdotica. Ajde. Jedno veče, nema pojma, mislim, ono... Dan jedan, vodnik dolazi i kaže večeras će biti napad i ovo, ono, treba da se, znaš, ono, uštekamo, znači da pravimo
ove... Zasebe. Za, ne, ove odbrane, znaš. E, da, dobro ste. Su kompama, i sad ja uzim, znači uzimam, stavljam sve što možeš, svi cijela ekipa pravimo rovove, razumiješ, kompamo, ono. I ja kamen, tap i nešto me pesne, evo. I ja onako pogledam, ono zmije, evo. Ha, da je. Mi je fino neko ozirno. I evo, znači tu me ujede i ja onako bacim, pošto znaš, poznajem ko je zmije otrovnice. Poskoki šarka jedino. Da, da. Ovo je bila šarka, ima široka glava bila i imala šarka. Da, ona me ujela i ja kad sam vidio, znači ovdje smo nosili crvene trake. Dobro. Aha, da se kao prepoznate. Da se prepoznamo, i ja skino, znači vezo ovde, ovaj mi rasliko nože i brzo za glogovac u neki ovo kom, baš sam počeo da osjećam ono, znači ono znojenje sve, ja dve injekcije u glogovac za Prištinu i tamo dve injekcije i tri dana sam bio tamo i kad sam se vratio, ovi mi kažu, znači to veče haos bilo je. Znači, da li si možda... Znači, izgleda sad, da li sam... Da li si možda... Da li je, ja verujem da je neko od gore poslao tu zmiju da me skloni. Zmijica te... Da, da, dobro, brate, jete. To mi je Ikea, znači, ono... A, znači, to večer je bio has. Baš su izginuli, znači, i moji drugari, i dobrovoljci, i ovi... Ti što su, kako se su, veterani, a? Ne, ovi... Iz rezerve, šta? Rezervisti. Znači, baš su nas, ono, saterali. Čekaj, to... Sklonili. Ha, jeba. Mislim, zmija me sklonila. A ovaj, i šta onda? Onda se opet vratio? Onda se vratio, posle tri dana, razumeš, i nastavio dalje. E, jebote, i koliko je to trajalo tako? 78 dana. 78 dana, čekaj, a stvarno napadi 12 sati, ono šatoru, no stop skoro napadi, brate. Pa kaži ti, dan je bio naš. Vidi, maturi, 99. mi je ovde ništa na... Ne znam ja kako bilo, ne, ali su pričali. Bombardovanje jeste, da. Ali niko, koliko nas voleo kurac, mislim, bili smo mi deca, znaš, ja sam ja ostvario, ja sam... Ne, ja nisam imao predstavu, evo viš ti meni kažeš, to pola ljudi, ja mislim, sigurno ne zna šta se dešavalo dole. Pa, evo. Hoću da ti kažem, znači, ovaj, rat. A vidiš, ja sam mislio maturi, no to samo nas bombarduju i to je to. Da, ali dole... A odakle tim šiptarima puške, vrate, koje njih... Pa to se spremalo, to se već znalo. To ide iz ranih, ne znam kojih, evo. Tamo iz 81. pa su napravili i onda su negde tamo... I otkud toliko njihovih vojnika, brate? Mislim, je li neka to para vojna formacija koja se napadala ili baš vojska njihova neka? Ovako je. Aha, pa dobro. Oni sebe nazivaju Oslobodilačka vojska Kosova, inače to su za nas teroristi. Zašto? Jer napadaju našu vojsku, našu policiju. Da, da, da. Je li bilo policije gore? Bilo je policije, da. Policije, pa taj prvi, Adem Jašari, dobro. Znači njegovih, ne znam, oni su u klanovima, znaš, kako već, plemenima. I on je, znači njega sada danas gledaju kao nekog heroja, prave mu ove, spomenike, razumeš, ne znam, pesme mu pevaju i ovo, ono, jer... on je prvi počeo da pravi zasede. Uglavnom su prvo policiju napadali, to je bilo 97. Da. E tad su počeli po policiju i onda jedan put, drugi put, treći put, znači ono baš su pravili ono, znači. I onda policijski digao kurac i otišao, znači ono, pardon što psujem. Otišao, skupila se vojska, ovaj, policija, naoružali se, otišli, to se zna, evo te, i koliko je trajala borba, u stvari, uglavnom, na kraju, svi njegovi, znači, celu porodicu smo pobili, ali on je tako hteo. Da. E onda je to
navelo ove ostale da se naoružaju, da se još više, da još više krenu. Da, da, da. I onda je krenulo puškaranje, vamo tamo, i samim tim Amerika im je dala podršku, razumeš, znaš, sam da, da, plus NATO, 27 zemalja i, da, i da, tako i malo. Bombardovali i jebo rat. Da. Da, uglavnom bilo je kad si se, strašno. Koje godine si se vratio ovaj, iz vojske? Naredne, 99. te godine u decembru. Dobro, pa se onda dešava. Pa onda se dešava neka druga, ta, jako tamna priča. Dobro. Jer ja kad sam otišao u vojsku, dobro, veš, ajde ono i tu sam, da kažem, vodio računa od šta se sme, šta se ne sme u kraju, razumeš? Da, da. Ali kad sam se vratio, ne znam, pojavilo se tako... Svašta. Svašta. Haos me je dočekao. I onda si krenuo ti nekim lošim putem, kako se rekao? Da, ja da sam malo skrenuo i ja tim lošim putem. Završio si u zatvoru. Da. Biš tamo... 5 godina. 5 godina si bio. Čekaj, to, jel to, šta se dešava kad odeš, jel ti dobiješ, ili su te odmah uhapsili? I pa zavisi sad kako je. Ne, u mom slučaju, u mom slučaju dobio sam poziv za izdržavanje kazne. Dobro. Ne, ne moramo ni da kažemo zašto si ležao, ako nećeš, ovaj, 5 godina si dobio. 5 godina. Šta se dešava, matori, kad ti dobiješ list, odeš tamo, eto, ko nekog možda, ne, daj Bože, čeka zatvor, ne može biti lepo. Pa, ne može. Odeš, brate, gde si bio prvo? Gde si dobio poziv, mislim, izbio? Poziv na kuću. A ne, mislim, mislim Kamenica... A u Mitrovicu. A Mitrovica, to sam Mitrovicu sam otišao i tamo sam bio do svih 5 godina. Da. U Mitrovici? Da. Pa kažu da je Mitrovica bolje nego u Klisi. Pa Klis je okružni zatvor, razumeš. A tamo je, imaš veći je, međunarodni je, znaš ono, dobro. I ono... I šta se dešava tamo? Kad ti dođeš sa tim papirom, brate, pa kakvi su ti panduri, brate, prema tebi tamo? Kako se oni postavljaju prema tim ljudima? Pa gledaj, u početku kad si novo, onako malo te, kučerito, znaš, onako cimaju ovo, ono, ali kada uvide, znaš, ono, kakav si ti, dobro, takvi će svi oni postaviti prema tebi. Ako si ti gluviš, ne znam, ludilo, neko. Ludilo nangupa, znači, pokazat će ti ne... Jel se dobio ti? Da, se dobio pokreći tamo. Da. A ako si ono, ja, znači ono, samo budeš svoj, dosledan sebe, znači ponašaš se normalno, ne talasaš, ne praviš probleme, razumeš i... U zatvoru? Desi si neke lepe stvari, razumeš. Da. Kontam da si u zatvoru dosta čitao knjige. Da, knjige. Kako je došao vreme? Počeo, čak sam tu poeziju što sam... Da mu, pa šta raditi, jel? Šta možeš u zatvoru? Probudi se u tebi ono što nisi znao, što nisi znao da ima, evo. Da, da. Meni se ta poezija probudila i pisao sam te pesme koje su išle na takmičenje tih međunarodnih zatvora, ne znam. Da, da, da. Baš dobro prošla. Dobro. I svako ko je pročito, dobro, dao, kome god sam dao, znači ono koliko sam napisao tih, ne znam, ne znam. Možemo sve staviti u deskripciju ako će ljudi da čitaju, mislim, ako naravno, hoćeš ti, ako ne, svi dole ćemo staviti. Može, da. Tu poezici, urate. Da, i svako ko je, znači, ono, začudio se, ne mogu da veruje. Pohvalio me. Da, da. Najgori deo, najgori, kako da kažem, kad ti je najgore bilo u zatvoru? Kad je to najgore, baš najgore, da ono, baš prsneš? Da moraš psihički da odeš tamo, onako spreman, ili kako to? Treba ti jaka psiha, da. Da, to sam čuo da je baš teško. Ja, jako je teško. Bez... Treba ti psih. Zamisli da imaš ženu, zamisli da imaš decu. Kako ti imaš veći problem? Ja da. Sam imao ni ženu, ni decu tada. Da, pa zamisli da imaš. I ovaj, pa dovoljno mi je što sam imao, znaš, mene, Kevu, da. Znaš, ono, Čaleta. Čale još bio živ. Još da. Bio živ i onda me, znaš, ono, sam si na sam sobom si, razumeš, i
i ta prijateljstva koje se tamo stvore, mislim prijateljstva, nisi ti otišao tamo da stvaraš prijatelje ili razumeš. To je sve prolazno, razumeš, i to je sve interes, korist se gleda, razumeš. Tako je. Tako je, nažalost, tako je. Jedino ako znaš nekog spolja, razumeš, pa ono, ako te posreći, razumeš, da ti je pravi drugar bio napolju i unutra, jedino tad imaš neke sreće, ovako. Znači, ono, sad si, ne znaš ko ti šta misli, razumeš. Tamo se situacija menja iz sekunde u sekundu, razumeš. Jel tamo ima ovaj, jeste bio tamo, jel tu ima i otvoren deo, zatvoren deo? Da, otvoren deo. Gde si bio ti? U zatvorenom? Prvo sam bio u otvorenom, pa sam napravio neki problem i onda sam u zatvorenom. U zatvoru si napravio problem? Pa, problem. Dobro. Mislim, zakasnio, znaš, da sam dobio ja vikende. Dobro, da. I onda sam zakasnio s vikenda i onda su me zatvorili tamo i oduzeli mi vikende i... A u meni bi to teško palo, gledam kako ostali idu, a ja ne idem, bi je ja preko žice zapalio. A može da se pobegne, a? Pa, sa polu kad si na otvorom, da. Ja zapalio i onda kad su me navatali... Šta onda odmah, ja, poternica ide? Pa, ja sam došao kući i... Ne znam, već sam, ono... Tu je Čale pokojni bio i ja došao kući i... Ono, organizujem se tu sa drugarima, šta ću, biću, kako ću, ovo, ono... I... Sva sreća na komši, na vrata, već inspektori te jure. Pa jebote, odmah. Da. I jako s prozor, ja Čale tu neko, nisam tu, idi sam. Kao idi sam. I kroz prozor izašao tamo na drugi strani. Znam. I oni došli pitali, ali međutim, ja sam se sutradan sam vratio. Sam se vratio i onda sam otišao u prvu zgradu. Koliko tu ima zgrada? Ima prva, druga, treća je DD, znači zatvoru. Šta je to? To ti tamo kad napriš problem, onda te zatvore u DD, disciplinski deo. Aha. Da, i onda, kad se vratio u prvu, tu sam došao, to je kao najbolja zgrada, jer je nova. Da. I onda je tu, su prolazili tako dalje, ajde. 5 godina nije malo. Pa nije malo, je 5 godina. Ali se tamo... Mislim, mogu slobodno da kažem da nisam otišao u zatvor, da bi sad bio pokojni 100%. Dobro. Garantujem, 100%. Ali opet, i na takvim mestima može da se desi nešto lepo, jer na takvom mestu tamo gde sam bio, dobro, sam preko pisma, razumeš, dopisivajući se. Sa Požarevcom, sa ženskim zatvorom. A kako ste uopšte kontaktirali ženski zatvor? Pa imaš tamo koji se dopisuju ili imaš, poznaš neko koja je naša drugarica ti u zatvoru. Dobro. Ja uglavnom nisam znao, sve je bilo evo ti ime, pa probaj, znaš. Da. I tako sam upoznao današnju moju poslednju ljubav. Devojko, znači, nadam se da će biti žena. Da, ja. Oće, a? Nadam se da će biti svadnica, neka lepica. Pa, gle, vidjet ćemo, mislim, venčanja će biti sigurno sad. Samo da prođe ova sranja s koronom i te gluposti. I eto, preko tog pisma, u tom kazamatu, u tom da ti se desi nešto najbolje, da sretneš svoju polovinu, nekako da kažem. Jeste mogli da prošvrćujete taj mobil ili nešto tako? Pa mogle, to je moglo, mada mene to nije interesovalo, jer sam imao govornicu. Znači ima, ali ti možeš da odeš na govornicu, brate, kad odeš? Pa govor, prijaviš se za telefon i razgovaraš. Pošto mi je buraze. Ovo i telefon, što su, razumeš. Mislim, to su... Znaš, ono više radi ono, forica bi bili mangupi kao nešto. Aha, znači, bespotrebno. Mislim, šta će ti telefon, kad imaš telefon tamo svoj. Aha, da jebate. Ništa nisam. Pa realno. Da. A ti, znači, ima prozivke, tako, u zatvoru? Evo, imaš brojanje, da. Prvo ujutru 6. Znači, ti tu moraš da ustaneš, brate, na ovo. Da. I uveč, tako? Ne, u 6, u 2:30. Ujebate.
i uveče u 7. A kakva je hrana bilo zapravo? Odvratno. Odvratno? Pohovana Boga. Znači, strani. Spasulj jedino kad je ono, znači to treći. Može. I tako te neke jutarnje konzervice. Pa šte je ta narezak, mada i to je loš, ono. Pa dobro, ali to daš, nekolo, da. Cela ta situacija da ti neko govori kad ćeš da jedeš, kad ćeš da pišeš, kad ćeš da se briješ, kad ćeš na telefon, da možeš ovo, da možeš ovo, cela ta situacija je, znači, ono, nezdrava i teška i ne preporučujem nikom, ono, da eto, ako si... može neko da povuči košicu, ako je u tom nekom, u nekom gasu, brate, da smanji kočnicu, da. Da sagleda situaciju, jer nismo jakih oko, mislim da smo jaki. Da, mogu da zamislim, svaka tebi čast što si ovaj, tu uspio da prevrdiš. 5 godina je stvarno puno, ali eto, izdržao si, našao si ljubav sad. Nadam se stvarno da će biti da. Ovaj... Izašao i ona... Znači, ja sam izašao i onda je ona izašla, ona je na 6 godina. Ujebem ti život. Da, i onda... Eto, i ona je, brate, znači, psihički nekako jaka, isto ostala. Da, jaka je. Pametna, inteligentna. Ona gura tebe, ti guraš nju, zajedno. Da, zajedno, znaš. Okej. Okay. Baš odgovaramo jedno drugom i mnogo toga smo stvorili, što... Vidio sam neke klipove da i trenirate zajedno. Da, dobro. Prosi uvijek bio, dobro. Da. Dobro, okej. Okay. Ne znam, napravili smo stranicu na ovom Facebooku. Da, zajedno, znači, zajedno. Eve Svaštara. Aha, teko, to je dobro. Ono, kao Limundo, Cupido, razumeš? A to je baš kao to? To smo, znači ona i ja, naša ideja, pretvorena u delo, znači imam. Aha, tu prodaješ kao neku... Ovaj... Tu svako može da prodaje i da kupuje od igle do lokomotive, šta god... Aha, to je kao i fazon, kupujem, prodajem ili Mundo, to da, ste da, vi uradili. Znači imaš nešto da prodaš, okačiš tamo i staviš celu... Aha. Epa, to nije loše, to da. Je dobro priča, okej. Okay. I ide tu plus Limundo, Cupido, jer sve to zbog toga, jer ti kad si u zatvoru i kad izađeš napolje, razumeš, da. Etiketiran si. Aha. Eto, ne možeš posao lako da nađeš, da. Verovatno ti treba veza, razumeš, ali gde god si išao da tražiš posao, oni te pitaju. Oni ti traže papir da nisi suđio, razumeš. Da. Samim tim, razumeš, ostaješ sam na svome. Ali eto, izborio si se, brate, kako tako. Kako tako, eto. Želim ti svu sreću sa tvojom curom, budućom, možda ženom. Da, ne, ne. Budućom ženom. Da. Želim ti svu sreću. Evo. Šta? Skini prste s desne ruke, lepi je, šalim se. Drago mi je što si bio gost u ovoj emisiji. Ova emisija je stvarno bila neko do jaja. Realno do jaja. Hvala što ću te pozvao i želim... Nadam se da ću te pozvati još 500 puta ako treba. Je. Sa nekim novim pričama, sa nekim novim, ono, znaš. Može. Ajde, seks. Vidimo se, drugari. Ćao. Ćao. Mm-hmm.